Ja sam danas želao da dođem ovde da vidimo kako napravili radili u novom mostu, zato što je most primer kako mogu sistemski da se rešavaju problemi. Jedan od prvih problema koji me je zatekao kada sam postao, inače postao i ranije, ali tada je eskalirao, kada sam postao ministar je bila zabrana saobraćaja na ovom mostu. I sada nije to ni prvi most gde je zabranjen bio i drumski saobraćaj, ali je problem bio u tome što ljudi ovde nisu imali alternativu i što je to zaista bio problem za njihov život. Ja sam potpuno razumio i proteste koji su pravili, jer to nisu bili protesti zato što su obesili, nego zato što je trebalo neko da reši problem. I u tom smislu, mi smo uradili maksimalno što smo mogli, ali graditi nove mostove ne možete da uradite preko noći. Voljeli su urade projekte, su bezbede pare, i zato smo, kao što znate, prvo uradili obilaznicu, što je prima moguće brzo da se uradi, ona jeste 11 km, ali omogućava ljudima dobru i stabilnu vezu, jeste nešto duže, ali na taj način smo rešili problem da ljudi nemaju mogućnost da se prebace s jedne na drugu stranu. Kasnije smo krenuli u projektovanje prvo ovog mosta, a onda i drumskog mosta, koji će biti gore uzbog na 100 metara, gde se projekat završava, tako da će ovaj kraj dobiti dva mosta, odnosno imaće tri mosta, pošto će ovaj stari ostati, i vidjet ćemo šta će opština da uradi i kako turističku atrakciju može da napravi od ovog mosta, mogu razne stvari da urade, jer ovakvih mostova nema puno, u najstariji most na ovoj pruzi. Tako da ćemo mi do septembra sledećeg godine završiti ovaj most, a novi most i železnički saobraćaj će ići novo mostno, time ćemo rešiti taj problem. Ja sam siguran da ćemo do septembra sledeće godine početi da gradimo i drumski most, jer mislim da bi mogli do kraja godine da imamo građevinsku dozvolu. To je nešto na pokrajini, nešto je kod nas, ali mislim to su ostale tehničke stvari, da se iznese tehnička kontrola projekta i tako dalje, ali to sve ima svoj tok i to možda bude relativno brzo. Tako da sledeće godine možemo da imamo izgradnju i automobilskog, odnosno drumskog mosta, i čime će ovaj kraj zaista rešiti svoj problem, ovdje gravitira preko 30.000. I sad ono što je važno i što svi treba da razumemo, šta znači politika predsjednika Vučića, jer ne bih ovih mostova bilo da mi nemamo novca, opet vam kažem, nemamo dovoljno novca, to kada da pitate moj sektor za železnički saobraćaj, uvijek će reći da treba više, ali imamo više nego što je bilo i možemo naravno da uvozimo i ovakve objekte. Mi krećemo, ja se nadam, u rekonstrukciju pruge Pančevo-Subotica, koja je inače ova delata pruge. Predsednik je najavio više puta rekonstrukciju. U završnje smo pregovorili sa kineskim partnerom. To će raditi ista kineska kompanija koja navršava 25. novembra brzu prugu među Novog Sada i Subotice. I ta pruga će biti elektrificirana i bit će za brzina od 120 km na sat. Što će potpuno promeniti način života ljudi, jer ćete moći brzo da dođete do Subotice i do Beograda prugom, a ne samo put. A kada puta, počeli smo da radimo takođe i autoput Beograd-Sad. Mi ćemo do 26. završiti već do Kovačice. Kovačice će biti recimo 10-11 minuta od Beograda. A možete zamisliti koliko će biti zrejen blizu i šta će to značiti za život svih ljudi ovdje. Kada je ova pruga u pitanju i kod Kikinde ćemo ići prema rumunskoj granici, to govori o tome da je predsednik Vučić odlučio da se više novca za infrastrukturu usmeri u Banat, jer je, moramo da priznamo, hteli ili ne, da je Banat bio najzapostavljeniji deo naše zemlje. Ima i drugih, ali Banat je zaista na neki način kao da je bio ostavljen sam sebi. Mi ćemo raditi brzu saobraćajnicu između Novog Bečeja i Zrenjanina, koja treba da poveže ovaj osmeh Vojvodine koji ide tamo prema Kikindi, tako da zaista moći ćemo da kažemo da će ceo Banat, kad dodamo i autoput Beograd-Vršac-Rumunska granica i prugu Beograd-Vršac-Rumunska granica koji je takođe u rekonstrukciju, kad dodamo i novi most kod Bele crkve, kod Crđave Ram preko Dunava, zaista će Banat biti dobro saobraćeno povezan i sa Novim Sadom, i sa Suboticom, i sa Beogradom, i sa Braničevskim okrugom, a sasvim sa siguran i sa Rumunijom, pošto radimo na tome. Ja se nadam da ćemo posle ovog rebalansa, da to nisu krivi kod niko od nas u našem železničkom preduzećima, već tako se desilo, ali smo nešto uspeli da rešimo, da ćemo obnoviti železničke saobraćaje sa Rumunijom, koji je bez ikakvog razloga je moglo da se reši, bio godinama u prekidu putnički saobraćaj. Tako da s te strane, zaista imamo dobre vesti za Banat i dobre vesti za ovaj kraj, i to je nešto što će poboljšati kvalitet života ljudi. Kada ljudi su onda mogu da žive u jednom mestu, da rade u drugom mestu. Mi danas imamo preko 3.500 ljudi koji žive u Novom Sadu, rade u Beogradu i obratno. Sutra kada budemo završili brzu prugu, Vrbas, Beograd će biti 50 minuta, Vrbas Novi Sad 15 minuta, Beograd Subotica sat i 10 minuta. To omogućava da ljudi mogu da rade tamo gde imaju veće plate, gde imaju bolja radna mesta, i to naravno znači dolazak investicija, razvoj lokalnog turizma, razvoj lokalnih biznisa, i to će potpuno promeniti način života ljudi u Banatu. I to je nešto što je važno, i zato danas kada smo došli ovde svi,
nije tema samo ovaj most, ovaj most je naravno najvažniji ljudima koji ovde žive, ali je ovo samo, ovaj most je stvari dokaz šta sve radimo u Banatu i kako se sistemski rešavaju probleme. Na kraju želim da kažem, kada sam postao ministar, jedno od prvih saopštenja koje sam dobio povodom ovog mosta, kada sam izašao na televiziju i rekao se graditi dva mosta, da smo me prozvali iz Lige socijaldemokrata, mislim, iz Renjanina i rekli kako ne znam da postoji samo jedan most, jer sam mi rekao da smo da gradimo dva mosta. I kao što možete vidjeti, kao što sam tada rekao, gradimo dva mosta. E sad problem u nečemu drugom. To su ljudi koji su bili na vlasti 16 i 18 godina, recimo u Vojvodini. I nije im palo na pamet da jedan šraf zamene na ovom mostu. A nije ovaj most baš bio u dobrom stanju ni pre 10 godina. Nije bio u tako lošem kao pre 3, ali nije bio dobro. I nisu se bavili ni vodom, ni bilo čim drugim. Sve je bilo idealno. Znači, kad su mogli da obezbede autonomiju za sebe, svoje zadnjice i za svoj život. A za ljude ih ništa nije interesuo. Postoji mnogo problema i nisu svi problemi rešivi odjedno. Ja sam sad došao ovde, prošao sam kroz Orlovat, loš je put. I radit ćemo i to, zajedno sa opštinom, vidjet ćemo šta možemo, ali ima i drugih mesta da je loš put i ne možemo sve da stignemo, radit ćemo zajedno na tom. I imat ćemo bolji kvalitet života svuda ljudi. Ja zaista mislim da je lokalni put važan. Da svako treba da ima put do svoje kuće, da svaki deo zemlje treba da bude premrežen dobrim putevima, dobrim programom. To jeste kvalitet života. Ali tako se sistemski radi problem. Tako da eto, nažalost, ovih naših što su nas napadali, eto, bit će dva mosta, i to dva nova mosta, a ovaj treći će da bude rekonstruisan, pa će biti tri mosta. Tako da eto, mi za ovih nekoliko godina uradit ćemo tri mosta, a oni za svojih 16 nisu uradili ni jedan, nisu znali da stave ni ponto. Tako da eto, to je razlika u politici i to je ono što ja jednostavno ističem i zato sam danas i došao ovde.